Ovo je Mali dnevnik, a ja sam Pavle. A ja sam Luka. Danas u Malom dnevniku gledat ćete. Uvek sa svojim drugarima uz pomoć robota. Kako se slavio porodični dan? Male olimpijske igre. Jedna osnovna škola u Beču nedavno je nabavila robota koji pomaže deci koja moraju zbog bolesti da ostanu kod kuće. Zahvaljujući njemu, ta deca mogu da komuniciraju sa svojim drugovima iz razreda i prate nastavu. I ne samo to, oni mogu aktivno da učestvuju na času i da odgovaraju na pitanja nastavnika. Meni je ova ideja sjajna. Bilo bi super da što više škola ima ovakvog robota. A bilo bi super i da se svaki dan slavi kao dan porodice. A kakve sad to ima veze jedno s drugim? Potpuno si me zbunio. Pa vreme je da vidimo kako se slavio porodični dan u Beogradu 15. maja. Ako je tako, onda neću da se bunim. I ja jedva čekam da vidim šta su nam to naši reporteri spremili. Došla sam u gradsku opštinu Vračar gde se održava porodični dan. Sa mnom je Ivana i ona će mi reći kakav su to program pripremili. Dobar dan, Ivana. Dobar dan, Dunja. Mnogo si lepo najavila ovaj porodičan dan. Znaš kako, ovde smo se danas skupili da saznamo zašto je porodica najvažnija i zašto je dete najvažnije i kako da se bolje upoznajemo, da bolje razgovaramo i da se svakim danom sve više i više volimo. I došli smo u opštinu Vračar da malo jedemo slatkiše, malo da crtamo, malo da budemo kreativni, a malo da slušamo predavanja nekih stručnjaka koji mnogo dobro znaju kako i šta treba raditi, razgovarati i kako se može voleti još više. Meni sad nije jasno da li je ovo manifestacija za roditelje ili za decu. A ti baš umeš da postaviš prava pitanja. Ovo je manifestacija i za roditelje i za decu, jer porodicu čine i roditelji i deca. Ovo je jedna najvažnija manifestacija zato što uči decu šta su njihova prava i obaveze, a roditelje šta su njihova prava i obaveze. I kao što sam ti malo pre rekla, svega može biti dovoljno, ali ljubavi nikada nema previše. Ja sam čula da ćemo moći da vidimo i mađioničara. Da li je to tačno? O da, to je tačno i on će se pojaviti ovde kao neka magija će da se dogodi vrlo brzo, možda već za u narednih 20 minuta. A onda će nam pokazati najbolje trikove jer mi smo pozvali najboljeg mađioničara Aleksandra. Hvala Ivani. Za Mali dnevnik Dunja, studio. Olimpijske igre su najveće sportsko takmičenje na kojima učestvuju i do 200 zemalja sveta. Postoje zimske i letnje olimpijske igre, a održavaju se svake 4. godine. Poslednje su održane 15. i 16. maja u Beogradu, a naši reporteri su bili na licu mesta da to zabeleže. Poslednje su bile u Rio de Janeiro 2016. godine. Šta si ti to pomešao, uredniče? Baš ništa. Uostalom, ako mi ne veruješ, pogledaj. 15. i 16. maja u Beogradu su održane Male olimpijske igre. Sa mnom je Momčilo i on će mi reći šta su to Male olimpijske igre. Zdravo, Momčilo. Zdravo, Tara. Pa Male olimpijske igre su takmičenja đaka prvaka, drugih i trećih razreda. Oni se takmiče u igrama spretnosti, brzine, na nekom poligonu koje su neke čike napravile i trebaju da postignu najbolje vreme. Ko postigne najbolje vreme, taj je pobedio. Kako su došli do toga da se takmiče ovdje? Svi ovi učenici sa svojim ekipama su se prvo takmičili po opštinama. U Beogradu ima 17 beogradskih opština i oni su prvaci svojih opština u prvom razredu, drugom i trećem. Takmičenja su završena u svim kategorijama i pobednici u svim kategorijama će se takmičiti i nadalje. Da li će se Male olimpijske igre održavati i sledeće godine? Da, Tara, olimpijske igre se održavaju već 10 godina, tako da ćemo i sledeće godine imati Male olimpijske igre. Tada ću ja biti đak prvak, pa ću možda i učestvovati. Za Mali dnevnik Tara i Mali olimpijci, studio! Juče smo pričali o streljaštvu, danas nastavljamo. Iz kog se sve oružja puca u sportu streljaštvu? Iz serijske puške, standardne puške i standardnog pištolja. Kravu
da u proleće alergije cvetaju. Ja do duše nikada nisam video taj cvet, ali u jedno sam siguran, ako ga pomirišemo, dobit ćemo kijovicu. Kamere naših reportera uvek su u pravo vreme na pravom mestu. Zato čak i kada propustite neki događaj, mi smo tu da vam prenesemo kako je bilo. A tako će biti i sutra. Zato i vi budite u pravo vreme na pravom mestu. Zdravo!